koliko imaš godina? 6. 6 godina. Jesi prvi put na folkloru? Da. Kako je bilo ovih dana? Super. Šta ste naučili? Pa svašta nešto. A zbog čega si baš folklor izabrala? Zato što mnogo volim folklor i da igram folklor. Jesi videla neku narodnu nošnju ili bi volela da nosiš? Da. Šta ti je tu najlepše? Pa, kad nosimo one crvene suknjice i one bele majčice. Super. Koliko ti imaš godina? 5,5. 5,5. Šta si naučila na folkloru? Pesmu. Koju pesmu? Seno slama. Seno slama. Je li teško to? Ne. Ali ti se dopada? Da. Šta ti se najviše sviđa u folkloru? Zašto si baš ovde došla? Zato što bi od uvek sam htjela da idem na folklor. Dobro. Jesi to videla od neke drugarice ili od nekog u porodici? Od brata. Od brata. Jel on baš dugo igra folklor? Da. Super. I kakva je ovde atmosfera? Šta ti se najviše dopada? Kad na folkloru imamo koncert. Koliko imaš godina? 6. 6. Jesi prvi put na folkloru sada? Da. Kako je bilo danas? Super. Šta ste naučili za ova 2-3 dana? Pa pesmicu i... Vidim da ste naučili one korake i jednu pesmicu ste uvežbali, jel' tako? Da. Kako ti sve to izgleda, jel' teško? Ne. Nije? A zbog čega ti se folklor najviše sviđa? Zato što ima one cipelice i haljinice. Sviđa ti se narodna nošnja? Da. Super, jel bi volila da nastaviš da igraš folklor i kad se bude završila ova božićna škola? Da.